Da, e ova reč uskoro koja je stojala, dakle, napisana na kraju trejlera se približava. 21. februar i premijera filma Povratak. Mi govorimo o raznim načinima naših povrataka. I, dakle, negde to je i okosnica ovog filma. Sa mnom u studiju emisije za Beograd, Vesna Stanojević. Dobar dan, dobrodošli, Dobar dobro veče. Više ne dan. znam, je pao napolju mrak. Ja sam to isto pomislila. Bolje se kaže dobro večer ili dobar Da. dan. Ovo je jedno posebno iskustvo za vas, film Povratak. I, dakle, govori negde o, kao što rekao, raznim povratcima našim u životu. Aha. Kakve su vaše iskustva? Dakle, što za film, što za razne, kako kažem, puteve od Beograda ka Beogradu i Pa glup. tako, jedno 22 godine. Da. Pa lepo mi je jako bilo da radim taj film. Moja uloga je uloga žene glavnog junaka koja se ne pojavljuje sve do kraja filma. Zato što je preminula. Neću da otkrijem dalje tajnu, ali na kraju se menja priča tim njenim ulaskom u film. I meni je to bilo onako, kako da vam kažem, zanimljivo, prvo malo intrigantno, kao zašto ja, kako ja, šta to treba sve da znači i tako je to uvek volite da znate kada vam ponude neku ulogu. A posle se ispostavilo, kada sam pročitala scenarij, kada sam se upoznala sa Predragom i kada smo počeli da sarađujemo, da je to bilo jedna izuzetna kreativna saradnja i jedno izuzetno pozitivno iskustvo. Što je sve naravno kulminiralo kada sam došla u Beograd. Radili smo, snimali smo u Somboru i to je bilo čarobno. Stvarno je bilo čarobno. Nekako, ne znam, postojala atmosfera da sve što se dešavalo, kao mi smo svi bili ekipa. Do te mere da smo se recimo Sale i ja koji smo zajedno radili juče zaneli u ovom intervju koji sam imala na Studiju B, ja sam potpuno pogrešno rekla da je moja draga koleginica Dubravka Mijatović, ona igra u filmu, a ne Duca Marković, ali mi smo toliko bili ushićeni što smo se videli posle Pa toliko se vremena. lapsusi dešavaju, da. Ali da, sa Lazom je bilo predivno raditi, pošto je on onako jedan potpuno neobičan glumac i neobičan čovek. I onda je ta naša saradnja onako bila, mislim, sve vreme je bilo inspirativno, znate, i ispred kamere i iza kamere. A to je mnogo važno u našem poslu, jer Da li se to da. često dešava? Puno ste radili, dakle, dugo Ne mora snimali. da znači, ne mora da znači. I što je najgore od svega i na zapadu, a vidim i kod nas se dosta promenila atmosfera. Zbog tog ubrzanja, pa se uvek nema Nema se se dovoljno vremena. vremena, ljudi imaju više poslova Da, i stalno istovremeno. ono kao svaki minut košta i tako dalje i svi su već negde u nekom drugom filmu dok razgovaraju sa vama. A naravno ove spravice, mobilni kompjuteri i tako dalje, to nas sve ubrzava i zahteva kao da stalno nešto Budemo u imamo. toku. Budemo u toku da negde stignemo da pošaljemo na vreme, a to u stvari to je izgubljena trka u samom početku, mislim, Da, tako da. da. Šta je ono kada prihvatate ili pak odbijate ulogu, šta je ona okosnica koja vas vodi? Evo, dakle, u prethodnom razgovoru smo govorili o važnosti tog ne, da se kaže u nekim trenucima. Koji su vaši parametri kada dobijate ulogu? Pa, pravo da vam kažem, jeste, parametar je naravno i to da li će ta uloga da odzvoni u vama, da li će nešto da klikne. Desi. Recimo, u ovom slučaju je bilo malo kompleksnije, zato što je, kažem, ta scena moja na kraju filma, onda kao to je muški negde, ono, thriller, Dubravka ima tu ulogu koja se pojavlja od početka do, koja igra od početka do kraja, ali takav je nekako, kako bih rekla, čudan zaplet. Pa sam ja otkrila, jel, kroz saradnju sa rediteljem, šta će to biti i to mi se jako dopalo i to je sve posle se odmotalo. A kada sam, recimo, dobila ulogu Bjanki u Cvetu lipe na Balkanu, ja sam, dok sam čitala scenariju, tačno sam videla onako sve šta gde. Nije sad to bilo tako posle kad smo mi snimali. Mislim, Da, ali ovo je bila vaša vizija, nisam vaša ja režirala. vizualizacija, Da. da. Ali sam, ono što se kaže u našem žargonu, odmah sam se primila. U smislu, sve mi je bilo jasno i interesantno je to da to što se rodilo
u meni tog trenutka kada sam ja čitala scenarijo je posle samo sve više se razvijalo tokom rada i sa kolegama i u snimanju i da, to je recimo meni jedna jako draga uloga i koja je tipičan primjer za to kako birate, pa srcem u tom slučaju, znate. A ima poslova koji moraju da se biraju, ne pošto su takva vremena, vi morate da odredite nešto iz čisto finansijskih razloga. Je li to onda bude dobra uloga? Ali može i takva uloga da bude dobra? Pa ne znam što da vam kažem. Znate što je najteže, u stvari, to sam ja shvatila i to mojim studentima govorim. Najteže da igra su glupi tekstovi. Znači to... Što vas ne dodire ni na moment. Pa ne, jednostavno kad su loše napisani. Loše napisan tekst, to je, mislim, u startu tragedije. Možete da se prevrćete ono sa svih strana da pokušavate da mu priđete, ali loše napisan tekst je neigriv. I to je mnogo teško za, mislim, bilo koju vrstu glumca. Da, da. Evo, govorili smo malo pre i o tom samopouzdanju kod sportista, ko kako danas radi sa sportistima. Šta je važno kod samopouzdanja glumaca, odnosno pri formiranju njihovog samopouzdanja, dakle danas kada radite sa studentima, a i prema vašem iskustvu lično? Da, da, da. Pa to je jako diskutabilno, znate, i to jeste, ja mislim, najteže u profesiji, u suštini. Ja sam dugo vremena mislila da je talenat ključ svega i talenat jeste. Ne možete vi biti dobar glumac ako niste talentovani, to bez daljnjeg. Ali vi možete da budete jako dobar glumac i da niste sigurni u sebe, ništa. To je ono što kažu, ko nas piše, propalo. To je stalno neka frka. A možete sa druge strane da budete ne talentovani, nego onako kao tek malo, kao tu ste malo šarmantni i spontani, ali ste toliko samouvereni u sebe da vi prosto ubedite ljude oko vas da treba da vas gledaju. A to je već dovoljan klik da vam neko ponudi ulogu, razumete? To je velika, velika razlika. Nažalost, moje mišljenje je da u poslednjih 20 godina sve više ove druge kategorije, znate. E, to je malo zabrinjavajuće i tužno kada morate da predajete grupi mladih svake godine pa da ih ubeđujete kako treba to sve tako kao. A negde znate u podsvesti da se to gotovo i ne traži, nego da oni stvarno treba pre svega da budu dobri u biznisu. Da, da. To samopouzdanje glumaca, je li vezano sa ličnim samopouzdanjem, onim privatnim samopouzdanjem? Pa ne znam šta da vam kažem. Kao po nekim statistikama su oni kao vanredno daroviti ljudi koji su kreirali uloge koje se pamte i ljudi se vraćaju da uče iz tih uloga, mahom bili introvertne ličnosti. Znate? Ili pa kažu stidljive, pa krenu u svet glume da bi se oslobodili. Pa kao. Ma mislim, to kad dani dođu na audicije... Ili je to neka marketinška priča malo je također. Ma mislim, što će da ih oslobodi. Tako kad dođu na audicije, meni kažu neki klinci u Londonu kao ja imam, uvek sam žela i tako dalje, ovo će meni pomoći. A ja gledam, mislim se, to može samo da ti zakomplikuje život, mislim. To izgleda tako, ali to je jedan veliki, ozbiljan rad, znate. I to sve treba izdržati, mislim. Rad znači na sve... Zašto? Zato što... Tu, mislim, uvek svi poredimo muzičarima instrument, slikarima boju, znate, kompjuter se koristi u kancelariji, a glumac ima samo sebe. Znači, i uvek kada neko komentariše vaš rad, uvek je kao, tako si uradila, ovo ti je... Lično. Zvuči lično, iako je o poslu. Kako je vas opila gluma? Kako me je... Opila gluma. Dakle, kako ste vi krenuli na put glume? Da, da. Pa jeste me opila, u pravu. Ja uopšte nisam to htjela da studiram. Ja sam bila sa jednom mojim prijateljicom, Nelom Tazi, sećam se, u školi. Nama su svi fakulteti bili dosadni, pošto smo kao bile štreberke, dobri đaci, i onda smo mogli da biramo u to vreme. I kao mi odemo na orientalistiku. Da studiramo arapski i turski, mislim, i persijsku književnost. Znači, samo da bude... Dovoljno nepoznato da znam. Samo da bude nešto drugačije, znači da nije psihologija, pravo, medicina i to. Ali sam ja onda krenula u pozorište Susret na Banovom brdu i došao je profesionalni reditelj Nikola Jeftić, režirao je slučajeve Danan Ivanović Harmsa i ja sam potpuno bila... Tad se odjednom desilo. Sve do tada je bilo okej, ali kada smo radili sa njim,
ja potpuno nisam mogla da verujem, mislim, kako je to iskustvo bilo. To je bilo mnogo jače i mnogo značajnije od života u tom smislu. Neki drugi život se tu dešava. A posle je vaš pedagog na akademiji bio ko? Profesor Vladimir Jeftović. I to je ona prva klasa, je li tako njegovo? Jeste, jeste. Njegova prva klasa, da. To je prva klasa koja je mnogo toga dobrog za glumu uradila. Pa kažu tako, da. Danas kada dođete u Beograd i kada posjetite beogradska pozorišta, ako stignete, kakav vam je utisak? Da. To sam nešto malo pričala i juče. Utisak mi je da, što se glume tiče, da zaista i dalje se neguje taj visoki standard. Teško je. Teško je našim glumcima i teško je svuda. Ali mi je sada, mislim, meni je jasno kada dođem šta je našim glumcima ovde teško i s čim se bore. I ja im zaista ovako i čestitam i divim im se. Stvarno im se divim. Jer nisu ovo laka vremena. I ne samo kod nas, nego i na zapadu. Nije ovo vreme koje je zainteresovano za umetnost, znate. A raditi taj posao bez pravog umetničkog nadahnuća može da bude jako surovo. Da. I meni je drago kada dođem pa vidim te i mlade ljude, a i srednju generaciju i to kad gledam njihove kreacije, ja prosto uživam. Što se ipak bore i opstaju nekako. Pa nije samo što se bore, ima tu divnih ostvarenja u raznim pozorištima i u ateljeu i narodnom, kada sam gledala predstave, ali i mislim da ne pominjem sad da ne listam. Da. Ali šta sam htjela da kažem, ja se sve tako eto nešto nadam da će se vratiti duh tog vremena kada smo mi radili u Jugoslaviji, u smislu da se samo, ima se kao da treba se preskoči na taj zglob koji je nastao posljednjih 10-15 godina zbog ove naše situacije. I sad da se to premosti i onda da nekako malo nastavimo da negujemo ono što smo uvek imali. Znači, to nam nije potreban zapad uopšte. To sve postoji ovde, ta duhovnost, ta kultura. Da. Muči li vas pitanje povratka nekada kada ste tamo kao ovde? Ma da, kako da ne. Mislim, ne muči me, ali ne mogu da kažem da ja ne razmišljam o tome. Pa da, normalno, razmišljam. Razmišljam zato što god vi da uradite i kako god da uradite, prvo imate onu ambiciju u početku kao da se nešto dokažete, pa da postanete ravnopravni član društva, pa onda nešto da prizna neko taj vaš rad, da vidite to nije tek tako. A onda kad se sve to desi, u stvari kada vam bude lakše da živite, mislim, to sad ja pričam o moj slučaj, ali mislim da nisam jedina, jer sam razgovarala i sa drugima, imaju taj utisak, kada se ostvarite profesionalno i kada isteknete prijatelje i sve to postanete neki život, odjednom kao da nekako shvatite da to sve može tako, ali nikad to neće biti ono slika i ton, zaista. Kompletno 100% vi. Da. Jer onda tek možete da osjetite tu nijansu u različitosti kultura, ophođenja sa ljudima i tako. Da. Onda kad dođu ti momenti, nije baš lako. Pa nije. Zato što postavlja pitanje nekih drugih odluka. E sada, što se mene lično tiče, ja bih voljela da više vremena provodim u Srbiji, da više radim ovde iz nekoliko razloga. Prvo, zato što to mene inspiriše. Drugo, zato što mislim da posle ovog iskustva na zapadu postoje stvari koje sam uradila koje bi mi bilo zadovoljstvo da podelim sa mojim kolegama i ljudima ovde. Jer prosto dobra je ta razmena. Dobra je ta razmena. Dobro je i to što sam ja tamo naučila, ali ni njime nije bilo loše sa onim što sam ja donela. Svakako. Za sam kraj ovog razgovora, Vesna, kako biste vi predstavili film Povratak i svoje vizure? Autorski. Jedan fin autorski film za ljude koji vole bioskop, da jednostavno možete da odete, da se opustite i da imate tu vrstu, kako kažemo, žitka, da jednostavno, pa kao onako, gledate jedan evropski film na koji smo ono davno nekad bili navikli i drugo vreme, znači drugačije protiče vreme.
to filmsko. I psihološka jedna drama, mislim, koja je ovako je neobična. Pogotovo zbog ta dva jezika što se koriste, ali opet ne samo zbog ravnopravnog prisustva engleskog i srpskog u filmu, nego zato što se sve te kulture ukrštaju. Tako da je to stvarno interesantno. Ne znam, Dubravka i naš, moj predivni kolega, preminuli Milorad Mandić, pa i Bora Čorba, recimo, oni donose tu neku atmosferu tog podneblja, onda ja donosim neki san tamo nešto, dobro mislim, zato što je nestvarno. Svako neki svoj deo i svoju energiju, da. A onda američki, kanadski glumci donose nešto sa sobom i to tako ulazi u jedno somborsko dvorište. Nije somborsko, ali tu pored Sombora. Tu pored. Podvodimo pod Sombor. Hvala puno. Puno uspeha u daljem radu, u ostvarenju svojih želja, snova i nekako da prenosimo na sve kontinente, jel? Hvala i vama, svako dobro i vašim gledalcima.